U sklopu aktivnosti povodom obeležavanja Dečije nedelje danas je u osnovnoj školi 8. septembar održano takmičenje u sportskim aktivnostima. Učenici prvog razreda imali su čas slikanja na otvorenom, održana je radionica o zaštiti životne sredine i dečijim pravima. U učionici na otvorenom učenici četvrtog razreda izveli su priredbu za svoje vršnjake. Ja glumim medveda i svoje deci ću dati poruku da ne zagađuju prirodu i da rade sve obaveze koje imaju. Da šta sve treba da radimo mi za prirodu da bi ona nama vratila? Moramo da je čuvamo, da ne bacamo smeće u reku i da ne sečemo drva i tako da ih da zagađujemo prirodu. A koja su to dečija prava? Pa da se igraju, da pričaju, da izražaju svoje mišljenje, da ako imaju ljubimce da ga čuvaju. Naša prava su da se igramo, da se lečimo, da živimo zdrav život, da imamo slobodu govora i tako te stvari. Naša dečja prava su da živimo, da lepo živimo, da dišemo, da učimo, da čitamo i pišemo, da se igramo. U 12 sati je u dvorištima svih pirotskih škola posađena po jedna sadnica drveta. Sve aktivnosti u školama i predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj se održavaju u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom i svim merama zaštite u cilju sprečavanja širenja virusa korona. Najpre bih da svoj deci čestitam Dečju nedelju, da im poželim da odrastaju u zdravlju i sreći i da što pre prođe ova situacija u kojoj se sada nalazimo. Naša škola, kao i svake godine, je napravila jedan jako sadržajan program za obeležavanje Dečje nedelje koji traje 7 dana. Ovaj dan kada se naša škola predstavlja je posvećen ekologiji. Prvi put koristimo otvorenu učionicu gde imamo ovaj igrokaz. Pored ovih današnjih aktivnosti, moram i to da dodam, imamo i aktivnosti vršnjačkog tima, imali smo razne interaktivne radionice, u subotu imamo online pisanje na temu zašto volim svoj grad, a u nedelju deca takođe sa svojim roditeljima online će izražavati svoje želje, šta je to što oni žele u svom životu. Dečija nedelja trajaće do 11. oktobra. Slogan ovogodišnje nedelje posvećene deci je podeljena sreća dva puta je veća. Cilj obeležavanja Dečije nedelje je promocija i zaštita dečijih prava i poboljšanja položaja deteta u Srbiji.